Znači, da li je ovo za preporučiti? Ja mislim da nije. Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo da testiramo nešto novo iz Lidla i to je ovo. Sredstvo za čišćenje tapaciranih površina u automobilu. Svako ko ima auto, nemoguće je da ostane čist, pogotovo ako imate decu, onda uvek imate neke fleke, pogotovo na sedištima i tako dalje. Tako i ja imam sedište. Naravno, ako radite to kod profesionalca, to vas izađe sigurno nekih 40-50 evra, to dubinsko hemijsko čišćenje. Naravno, to je dobro, ali za manje fleke možda bi trebali koristiti ovako nešto, ako je ok, kao što piše. I ja sam uzeo 200 dinara košta, nije neka cifra, a da vidimo šta piše, šta kaže. Znači, čišćenje i osvežavanje boje tapaciranih površina i tepiha u automobilu. Otklanja najtvrdokornije mrlje i prljavštinu, bez kvašenja tkanine. Pogodno za tapacirane tkanine izrađene od prirodnih i sintetičkih vlakana. Do sada zvuči interesantno. Piše još ovde, znači, uputstvo za upotrebu. Dobro promućkati sadržaj u ambalaži. Na udaljenosti od otprilike 20 cm ravnomerno naneti sredstvo, ostaviti kratko da deluje i obrisati vlažnom krpom. Ok, to je to. Znači, ništa specijalno, svako bi trebao to bez problema da sam koristi. Naravno, evo moje fleke. Kao što se da videti, sedište je relativno čisto, osim ove fleke ovde. Kako, šta, ne mogu da kažem, to se skupljalo par meseci, nešto mi kane dok pijem, dok vozim, tako da sad ću to da nanesem, pa da vidimo kako će da funkcioniše. Znači, prvo se promoćka jako dobro. I sa nekih, dobro, ja sam mislio da je to onako klasičan sprej, ali ovo je nešto, sad ćemo da vidimo kako ovo uopšte funkcioniše. Dobro, ja pretpostavljam da je ovo, wow! Prva negativna stvar, svuda po kolima imam penu. Super, to posle sve moram da obrišem. Znači, koliko pene imam na sedištu, toliko imam i bez, i oko sedišta. A ovo, brate mili. Dobro, ovde ova pena očigledno raste. Sad piše ostaviti malo da deluje. Koliko je to da deluje, ja pretpostavljam da će to u svakom slučaju biti minut, dva. Čekaj da ja razmažem ovo lepo. Možda sam stavio previše, možda nisam, ali daj da razmažem. U svakom slučaju da bude ravnomerno svuda. Možda će to, možda sam i preterao, ne znam, vidjet ću. Tako. Ovo u svakom slučaju treba posle da se osuši.
to vreme sačekao bi i onda bi vam pokazao krajnji rezultat. U svakom slučaju zanima me šta će biti. Ok, ovo sam sad sve namazao. Ovo kao auto još uvek stoji. Ovdje se polako povlači. Pustio sam malo da upije. I sad kaže, uzmemo jednu mokru krpu i obrišemo vlažno. Da vidimo. Dobro. Koliko vidim, iz prvog nije. Možda nisam dovoljno dugo čekao. Ajde, sad ću samo tu. Da pustimo da deluje malo. Sačekat ćemo par minuta. A few moments later. Prošlo je 5 minuta, ajde da vidimo da li ovo nešto vredi ili ne. Kao što vidite, nešto je skinuto, nešto nije. Ja sa ovim nisam zadovoljan, tako da što se tiče ovoga, jako sam se držao onoga što su napisali. Ovo ima lep miris, malo osvežava vazduh, ali kao što vidite ovde i ovde nije skinuto. Sačekat ćemo da jedno sat vremena da se osuši, pa ćemo još jednom da snimimo da vidimo da li eventualno kad se osuši će nestati, ali čisto sumnjam. A few moments later. I evo sa druge strane, prošlo je sat vremena, skinuto jeste, ali kao što se da videti, nije sve. Osušilo se, pa ne znam šta da kažem. Ja mislim da sa običnim deterđentom i vodom bismo imali isti efekt. Znači, da li je ovo za preporučiti? Ja mislim da nije. Toliko od mene za danas. Ćao, čao!